Ne znam, ne ulazim u te stvari, ne bojim se, niti sam se ikad bavio tim stvarima, ali eto, došla je zadnje kolo Nemačke lige, sam bio prvi strelac lige, da bi došla tipa 2-3 dana pred zadnju utakmicu, da je tada Weber, neki Nemac koji igra u Magdeburgu, da su meni slučajno upisali greškom, u stvari 4 gola i da me on prestigo za 3 gola, da on ima 3 gola više pred kraj zadnje kola, da mi gostujemo, sećam se, u Balingenu, oni igraju kući sa Gummersbachom, generalno nikome ništa ne znači utakmica i tako se pogodi da, kažem, ja verujem, u sportu postoje čuda, ali ne verujem da, i verujem u Boga, ali ne verujem da u sportu postoji taka neka stvar. Ali zadnje kolo se ispostavio da sam dao, ne znam, 11-12 golova, on je dao 4-5 i da sam ja bio najbolji strelac lige.